A sada sledi jedna zanimljiva priča o životu, borbi i motivaciji i kako prepreke u životu ne postoje, ali samo ako se jasno vidi cilj. Naš Predrag Žambok ovog jutra donosi nam zanimljivu priču o jednom sportisti za kojeg kaže da prepreke ne postoje. Dobro jutro, ja se nalazim na treningu 24-godišnjeg Davora Ćajića koji je prošle godine upisan u Guinnessovu knjigu rekorda radeći jednu od najtežih vrsta sklekova, uprkos tome što je rođen Bešake, što ga nije demoralisalo, nego ga je motivisalo da u životu pobedi svaki cilj pa postane i rekorder. Davore, dobro jutro. Dobro jutro. Kad si počeo da treniraš? Počeo sam da treniram pre 9 godina. Reci mi, kako si uopšte došao na ideju, neki bi rekli da je to nemoguće u tvom slučaju? Pa tako su i moji roditelji rekli isto. Počeo sam prvo da treniram u sobi krišom. Radio sam sklekove bez, znači, jedne visine. Svi su mislili da ja radim samo sklekove na jednoj ruci, a u stvari nije to to. Imam određeno drvo sa kojim radim. Ono je veličine 16,5 cm, tačno onoliko kada ispružim šaku, koliko mi fali. Kada si odlučio da se prijaviš za Guinnessovu knjigu rekorda? Pa nije to bila moja odluka, to mi je neka drugarica sredila sve to, odnosno rekla mi je mogao bi ti da radiš Guinnessov rekord u sklekovima, o čemu se tu radi. Ja sam ono bio u fazonu, rekao da li je moguće da radim Guinnessov rekord u sklekovima, s obzirom da sam tad imao i preko 84-85 kg. Dva puta si oborio Guinnessov rekord, u kojim sve kategorijama? Pa radio sam prvo sklekuje na jednoj ruci, jednoj nozi. Bravo. Onda sam se odlučio za sklekuje na jednoj ruci, gde ga, to je radio Muhammed Mahmud. On je imao 20, ja mislim, jedan Guinnessov rekord u sklekovima. Radio je svakakve neke sklekove. Tako da sam njega video, on je bio radio 100, ja mislim, 43 skleka na jednoj ruci za 180 sekundi. A ja sam tad uradio 179 za 180 sekundi, s obzirom da sam dva puta pao, udario glavom, jer nisam mogao ta dva skleka negde na polovini umora. Šta je treba rekord uraditi, znači, na određeno vreme. Možete vi da sedite dva minuta, pa da se pohvalite tamo, da uradite za minut sve, ali to je nemoguće stići to vreme. Bitno je samo da ispoštujete vreme. Koji su ti planovi za budućnost? Pa spremao bih još jedan Guinnessov rekord što se tiče rekorda, mada bih spremio neko takmičenje koje se održava u inostranstvu, ne bih da kažem nigde, nek to bude iznenađenje. Spremam se za nešto novo, bio sam u reprezentaciji Srbije za tekvondo, sad sam radio taj para tekvondo. Tu sam imao nekih problema, tako da vidit ću šta ću raditi dalje sa tim. Hvala ti. Mi Davoru želimo svakako svu sreću prilikom obaranja Guinnessove knjige rekorda, želimo da svakako on bude još jedan rekorder, a ovo vam je pravi primer da je motiv zaista jedino ono što nas pokreće u životu i ako vas ovog jutra mrzi da ustanete ili pak krenete na trening, ugledajte se na ovog mladog, hrabrog momka. Studio. Hvala ti, Predrag, na ovoj priči. Zaista motivišuće.